Umro je drug Tito. Ovim rečima 4. maja 1980. godine javnost je obaveštena o smrti doživotnog predsednika Socijalističke federativne republike Jugoslavije Josipa Broza Tita. Mnogi se i danas sećaju tog dana kada su se širom zemlje oglasile sirene. Bio sam u autobusu, kaže Tito je umro, pošao da radi me, sećam se kao što se sećam. Kako ste vi tada reagovali? Pa, kod njegovo sam bio vojnik, njegovo sve. Nije bilo prijatno šta da radim. Kako da se ne sećam? Mnogo to je bilo lepo, ko je sirotinja beda, on je pomogao, dao nam pasoše da idemo u drugu državu da radimo, da zaradimo i da nije toga šta bi bilo s nama. Nek priča ko šta hoće, meni je mnogo žao njega. Kažu da su mnogi tog dana plakali. Pa kako? Meni dete bilo bolesno, dobilo bronhitis i ono, ja sam plakala malte ne i koliko god za dete, toliko i za njega. I danas, 42 godine od njegove smrti, Titova zaostavština i dalje ima svoje pristalice i protivnike. Dok je za jedne veliki državnik, heroj i oslobodilac, drugi ga smatraju diktatorom i glavnim krivcem za kasniji raspad Jugoslavije. Kako se vi sećate tog perioda Titove vladavine? Kao mlad čovjek, sve do mladosti, nisam osjećao ni posao, ni rad, ni nerad, ništa. Živilo sve kako je sve. Bilo mi je dobro što sam bila mlada, inače šta mi je bilo dobro? Od plate nisi mogao da živiš. To tako, samo izgovaraju. Bilo je komunistima dobro koji su dobili sve od države, mi nismo dobili ništa, mi smo radili od mjeseca, ne znam šta da kažem. Posjećam se kako je bilo život i kako je sve bilo drugačije nego sad. Sećam se kad je bilo to onako proslava i ono kako je dolikuje, a drugo ne. Tito je na čelu Jugoslavije bio punih 35 godina. Iako je obeležio čitavu jednu epohu, u školama se danas o tom vremenu malo uči, pa mladi sliku o Josipu Brozu stvaraju uglavnom iz filmova ili na osnovu priča starijih. Pa ne znam, nemamo baš istoriju i učili smo u prvoj godini možda malo. Bivši predsednik države, komunista, vođa partizanskog pokreta, a poreklom Hrvat. A reci ti meni, da li su ti možda stariji pričali o Titu? Da li znaš kako se živelo u to vreme kada je Tito vladao? Pa kažu da se živelo lepo. Ma de, kakav Tito, otko ja znam o Titu. Ne znam, mene je baba pričala o Titu kao da je bio dobar i sve to, da je u njegovo vreme bilo top, ali kao ono, ne znam. Ali ne znaš i ne učite mnogo o Titu? Ne učimo o Titu ništa. Josip Broz Tito preminuo je 3 dana pred svoj 88. rođendan. Njegova sahrana ostaće upamćena po broju svetskih državnika i visokih ličnosti iz celog sveta koji su joj prisustvovali. Socijalistička Jugoslavija živela je duže od Tita, svega 10 godina.